Assalamu alaikum, pozdrav drage moje. Dobrodošli na moj kanal. Dobrodošli u Nihadinu kuhinju. Pošto je jedna nama draga sestra stavila hidžab, što bi mi rekli stavila svoju krunu na glavu, mi smo odlučili da napravimo iznenađenje za nju. U subotu, inša Allah, imamo druženje u parku. Okupit ćemo se, nju smo pozvali eko full tek tako. Da nam se pridruži, da dođe, ne zna ona šta mi njoj spremamo. Eto da možete vidjeti kako mi tu počastimo naše sestrice koji se pokriju. Kilima voli ljubičastu boju. Stolove ćemo prekrivati ljubičastim stolnjacima. Trebaju mi ovi karton. Bilo bi dobro da ima bijeli, ali nema, samo crni, pa vidjet ćemo kakvu ću boju, onda kako ću pisat, šta ću. Uzet ću ovako ove da ukrasim ovaj ram okolo, da bude ljepša slika. Mogla bi ove ruže, možda su još ljepše. Uzet ću njih. Dva paketa, pa možda napravim neki miks. Trebaju nam i ove štipaljkice koje ću pričvrstiti platno. Na kojim piše. Kupila sam i bijeli ovaj. Da mogu na crnoj ovoj podlogi ispisat, da se fino vidi. Bijeli marker, šta već. Sve sam kupila što mi treba za projekt. Kad završim pokazat ću vam šta sam napravila. Uglavnom se radi o ramu za slikavanje. To je to. Iako danas nije kuhanje, morat ćemo koristiti tepsiju. Tako da, ovako. Da bi obilježila ravno. I onda ćemo ovako sjeći. Ima za slikanje. Svaka od nas se može sa njom slikati. Vidite. Da se mogu praviti. Ili za neke kuglice, za što god. Da se mogu praviti jestivi buketi. Imamo ovako ovo. Usjekla sam par ruži. Napravimo jestivi buket za našu kilimu. Sad ćemo ovako. Stavit ćemo ovu ružu ovdje.
ćemo svezati da se ovo ne bi raspalo. Pa ćemo u neku vazu staviti kad stignemo u park. Pošto u parku pripremamo to, evo vidite. Imamo vrećice za bukete. Za Kelimu sam pripremila i njen omiljeni kolač, krempitu, i posebno ukrasila samo za nju. Kelima nam stiže, ona ne zna šta se njoj sprema. Vi ostanite tu ispred. Aha, vi ostanite tu ispred. Čekamo Kelimu, čekamo Kelimu. Da se stabilo pjeva, ne mogu Ajko! Ajko! Evo stiže nam još gostiju. Bujrum, bujrum. Dobro nam došle. Makli se, ne vidimo Kelimu. Danas je Kelimin dan. Danas je Kelimin dan. Kelima to ne zna. Bujrum Kelima, dobro nam došla. Kraljice naša. Jaja. Mi, bujrum. Slavljenica stigla. Dobro nam došla. Hajde, bujrum. Ne bravo, prije vi je smijeni, pa ova se je smina odmah. Još cijelo prije. Ne moraju smirati, ona je prsa.
Trebalo sam ti karaoke machine donijeti, pa da će. Ovo je hedija od sina i snahe. Za našu kraljicu, eto. Mi smo rekli da je stavila svoju krunu i da je mi častimo za to. Da Allah je olakša i učvrsti na pravom putu. Amin, amin. Decorate. Yeah.